Ćao svima, moje ime je Olja Rodić, dobar dan i dobrodošli na naš YouTube kanal i dobrodošli u naš studio Touched by O. U današnjem videu imamo jednog gosta. Daj ljudima pozdrav. Pozdrav. Bravo. U današnjem videu za vas smo pripremili kako se radi nadogradnja tipsama. Ja ću vam danas pokazati kako se priprema prirodan nokat, kako se obrađuju zanoktice, do toga šta se stavlja od tečnosti na nokat, kako bi se taj nokat dehidrirao i kako se postavlja materijal do završnog sloja ili sjaja, kako god. Ako vam se ovaj video dopada, zviznite ili uključite jedan lajkić, pretplatite se na naš kanal ako to već niste učinili i uživajte u startu koji sledi. Ćao! I ćao svima, u današnjem videu ću vam pokazati kako se radi nadogradnja tipsama. Ono što je jako važno da znate je kada radite tipsama, jako je bitno da pripremite vaš prirodan nokat kako bi lepak i gel držalo. To je prva stvar koja je jako važna. Druga stvar je da iz klasera koji imate od 1 do 10 odredite apsolutno koji nokat, to jest koja tipsa leže na nokat vas ili vašeg klijenta. Sljedeća stvar koja je jako važna je IBD lepak. Ja imam i ovaj NBM. Iskreno da budem, kod ovog lepka, šta znam, jesam zadovoljna i nisam. Do sada mi se najbolje pokazao lepak IBD, zato što drži, jako je lak za korišćenje, drži do korekcije. Jako važna stvar što ima u sebi četkicu, tako da ne možete preterati sa količinom lepka kada nanosite na tipsu. I također jako važna stvar što jako brzo hvata, znači neće vam biti potrebno da sačekate koju sekundu pa tek onda da nameštate tipsu, nego možete odmah. Sljedeća stvar koja će vam biti potrebna pre nego što krenete pogurivač, zatim će vam trebati buffer turpija, jedna turpija za obradu gela, od tečnosti će vam biti potreban dehidrator, ja koristim ovaj Galaxy, i treba će vam beskiselinski primer. Ja koristim beskiselinski primer kada radim tipsama i njega stavljam u 2 tanka sloja, jer beskiselinski primer napravi, ajde da kažem, lepljiv sloj na noktu, tako da se dobro materijal veže. Dok kod kiselinskog to nije slučaj. Kiselinski bukvalno se maže u jednom tankom sloju i morate čekati da se totalno osuši da biste mogli da nanosite sav preostali materijal. Ukoliko vam se kod kiselinskog primera ne osuši nokat dobro, taj nokat neće trajati. To sam 1000 puta ponovila u svim videima, ali ajde čisto da ponovim još jednom. Treba će vam ovako jedan sekač ili spravica koja se koristi za sečenje tipsi. Treba će vam jedna ovako četkica, ja koristim ovu koja je, ajde kažem, od prirodne dlake, nije jako gruba, a počistim i svu sitnu prašinu. Pa da krenemo na posao. Kada smo pripremili nokat, znači buffer turpijom, skinete sav, ajde da kažem, sjaj sa nokta, znači matirate nokat kompletno. Ja sam odradila aparatni manikir, znači skinula sam zanokticu, mada ja opet kažem, ja sam neko ko dosta često radi nokte, tako da i nemam neki problem. Pogurivačem pogurate vašu zanokticu i to je to, znači skinete apsolutno sve od prašine. To je jako važno jer u slučaju ako vam ostane bilo što neće vam držati. Sljedeća stvar koju radim na čistu, to jest suvu glaznicu, stavljam alkohol kako bi obrisala višak prašine ako je negde ima, i čisto u slučaju ako se klijent negde jagodicom pipnuo za nokatnu ploču, pošto znamo svi da je jagodica izuzetno masna, da budemo 100% sigurni da je nokat
čist. Kada smo to uradili, iz klasera izvučete tipsu. Ono što je jako važno kod tipse, da znate da se tipsa ne lepi ovako, niti ovako, već stavite tipsu, klizite do ovog dela koji ima na tipsi providan. Znači ovaj ovde deo treba da vam legne na vaš prirodni nokat. Da krenemo. Znači ovako, dođete do tu i kad čujete ovo klik, kada vam nokat legne, prislonite. Kako biste sav višak vazduha istisli. Pa da krenemo. Otvorite lepak. Nanesite lepak na tipsu. Opet kažem, ne previše i ne premalo, znači dovoljno da taj nokat drži. Uzmite tipsu i krećemo. Odavde, kada ste čuli klik, prislonite, ne sme bukvalno nigde da vam uđe vazduh. Znači morate dobro da pritisnete kako bi lepak uhvatio. Kod ovog lepka IBD stvarno je super stvar što odmah hvata. Jedino što ako niste baš iskusni, ako ga pogrešno zalepite, nećete moći da ga odlepite ponovo. Ono što je važno takođe, a da nisam rekla, znači ovaj deo od tipsa ne sme da vam ide na kožu, niti sme da bude ovako kratak. Znači on mora tačno da bude od ivice do ivice i ne sme nigde da vam uđe lepak, to je jako važno. Pritisnete tipsu još jednom da osigurate da vidite da ste dobro podesili. Sledeća stvar koju radimo je koristimo seckalicu tipsa. Ono što je kod seckalice takođe bitno je da ovaj deo okrenete ka klijentu, jer sa ove strane je sečivo. Ako s ove strane okrenete sečivo, možete ju uhvatiti za živac, možete ju uhvatiti jagodicu, možete da uvedite vašeg klijenta. Znači seckalica ide do klijenta i krećemo. Kada odredite dužinu nokta, ja ću u ovom slučaju da uredim tu dužinu. Može. Presečete tipsu i to je to. Sledeća stvar koju radimo je obrada tipse. Ja ću uraditi malo užu kocku, tako da će mi trebati grickalica kako bih sebi skratila vreme da ne moram previše da turpijem. Takođe ovo kad radite isto pazite da ne uštinete klijenta, da je jednostavno i sledeća stvar koju radimo je obrada tipsa. Znači kada smo odradili oblik i kada smo suzili našu tipsu, takođe ovde kada ulazite turpijom nemojte previše, jer ne sme da bude previše da je nokat istupijen. Okrećemo turpiju i turpijemo ovaj deo gde vam je tipsa i taj deo turpijete turpijom granulacije 180.
dokle god se ne sjedini. Celu tipsu ću da pređem. U slučaju da vam ovde ostane glatka tipsa, gel će vam se podići. Znači morate i tipsu da matirate. Pa da počnemo. Kada turpijete nokat, jako je bitno da to radite u jednom pravcu. Kako krenete, tako i završite, pošto prirodan nokat ne može da se turpija ovako, nego u jednom pravcu. Znači od ozgo ka dole ili od ozgo ka gore. Još jednom pređite preko nokta i to je to. Evo kako treba da izgleda. Tipsa na noktu. Na ovu tipsu možete stavljati akril, možete stavljati gel. U ovom slučaju ja ću koristiti gel. To je to. Kada smo matirali našu tipsu, očistili smo višak prašine, izvinjavam se, i alkoholom ćemo ponovo prebrisati ceo kompletan nokat. Da skinemo višak prašine, sačekat ćemo da se alkohol za manikir ekstra baza koju ćemo staviti na tipsu. Pre toga stavljamo dehidrator. Dehidrator stavljamo isključivo na prirodan deo nokta. Kada se dehidrator osuši, sledeće što radimo je stavljamo primer. Kao što rekoh, lepljiv sloj na noktu, tako da se vidimo za koju sekundu kada se primer malo osuši. Kada se primer osušio, sledeće što radimo je instrumenti za manikir ekstra baza. U tankom sloju ćemo naneti na čitav nokat. Ovo mi se najbolje pokazalo do sada i da krenemo.
baze vam je super stvar što je jako gusta, imate vremena lagano da radite sa njom. U slučaju da vam negde ostane da vam je nokat nejednak, uzmete malo više ove baze i pravite bukvalno mali apeks, zapravo popunjavate rupice gde treba. Osunčali naš nokat, ne skidamo lepljivi sloj baze, nego na njega stavljamo veću kuglicu gela, uzmete i krećemo. Vrtite kuglicu i spuštamo na dole. Ovako treba da vam izgleda nokat. Okrenete opet. Da se materijal spusti i od ispod, ako je potrebno, negde centrirati materijal kao što u mom slučaju nije potreban. Pogledajte nokat bukvalno sa svih strana i kada ste sigurni i zadovoljni kako ste postavili materijal, zatvorite nokat ponovo i ako ste zadovoljni
kada smo osunčili nogac, sledeća stvar koju radimo je fiksiramo gel. Cleaner. I krećemo na obradu gela i tipse. Ravna strana je za ivice, obla strana ide oko zanoktice. Pa da počnemo. Vas torpijom. Pređete preko čitavog nokta i to je to. Sledeća stvar koju radimo i koju ću vam predstaviti u današnjem videu, evo zadnje sekunde sam odlučila da to bude French. Za French će nam trebati dark cover. I uzimate veću policu. Vrtite i ne idete skroz do zanoktice, nego samo posle malo fiksiramo kamuflažni gel. I u ovom slučaju ću samo malo da matiram iz prostog razloga da mi beli gel prilikom rada ne bi klizio. Znate kako, postoje ljudi koji rade možda različito od ovoga kako radim ja. Ja ne kažem da to radim možda najbolje na svetu, ali meni se ovaj metod najbolje pokazao da mi dugo drži
duže nokte. Nanosim beli gel. Može. Dakle, napravite dokle želite da ide dubina. Zamislite tačku tu na sredini i isto to s druge strane i samo napravite mali smile line. I evo ga, savršenstvo. Sljedeća stvar koju radimo je kada smo osunčali beli deo gela, nanosimo dozirni, to jest mlečni beli gel na čitav nokat.
i biramo materijal da nam je potrebno. Kao što sam već objasnila. Možda ćete se malo na početku mučiti da provalite koliko vam gela treba da biste pokrili čitav nokat, a da to ne izgleda ružno, ali dobro, Bože moj, praksa se stiče radom. Niko se nije naučen radio, tako da opušteno i polako onim u kojima radite nokte. Ako ste početnik, nadam se da će imati razumevanja za vas. Pravite apex i gel u kraju nokta stavljate. Ono što je jako važno u ovom delu je da zatvorite nokat kako biste posle zbog turpijanja ne bi oštetili ovaj beli deo. To je jako važno da I to je to kada smo podesili nokat, to jest kada smo podesili materijal na željeni oblik, kako ja to volim da izgleda. Idemo onako. Kada smo osunčali nokat, također opet vadite iz lampe, zatim fiksirate gel i krećete na obradu nokta, također od ozdo ka gore, dok ne dobijete Ja ću ovo još malo da doradim manualnom turpijom i vidimo se za koju sekundu kad ga budem skroz obradila, da vidite kako u krajnjem rezultatu treba da izgleda vaš nokat sa tipsom rađen i posle toga idemo na postavku top coata i to će biti sve za današnji video. Vidimo se za par sekundi. Sljedeća stvar, kao i posljednja stvar koju danas u današnjem videu radim je postavka top coata. Ja ću ovog puta koristiti Blue Sky. On je bez fiksiranja i to je to. Dakle, od sredine nokta idemo ka gore. Nadam se da vam je ovaj video značio, jer ovaj video mi je dosta njih tražilo i pitali su mi ljudi kako ovo radim. Evo, ja sam našla koju minutu vremena da vam
to snimi. Jako važna stvar je da zatvorite nokat sa svih strana i kada vam mušterija završi, to jest kada nanesete top coat, ono što je jako važno je da ubaci klijent ruku ovako, da se osunča 60 sekundi. Nakon toga okrene ruku i osunča ovaj ovde deo, jer ukoliko ovaj deo tu gde ste zatvorili vaš nokat ne osunča, taj deo tu će biti, ajde kažem, neće da se zapeče u lampi i taj deo će jako brzo, pošto nije osušen, da se iskrza, tu će krenuti nokat da puca i da se gleda. Znači prvo ovako, nakon toga 60 sekundi, to je to. Ovako treba da vam izgleda krajnji rezultat nokta. Znači, kao što možete da vidite, moje bez fiksiranja, takozvani no wipe. Nanosimo ulje za zanoktice. Jako je važno da zanoktice vaše negujete iz razloga što nije samo onaj moment da vi dođete kod manikira i da vam on podesi ulje za zanoktice, nego sve vreme od kad odete od vašeg manikir majstora pa do sledećeg viđenja ili sledeće korekcije, da i vi sami negujete vaše zanoktice. I evo kako nokat treba da izgleda. Da ću samo obrisati ovaj višak ulja. I evo ga kako on treba da izgleda. U današnjem videu sam vam i pokazala kako izgleda crtani French i kako ga ja radim. I to bi bilo to. Nadam se da vam je ovaj video pomogao i nadam se da vam se ovaj video takođe dopada. Ako vam se dopada, zviznite ili opizdite, kako ja to kažem, jedan lajkić. I to je to, subscribeujte se na naš kanal ukoliko to već niste uradili. Još jednom ću ponoviti šta je suština ovog videa i jako važna stvar je IBD lepak za tipse, zatim instrumenti Manicure Extra baza, bez toga ja mislim da nokti ne mogu da drže. I nakon ova dva materijala takođe jako važna stvar vam je Diamond Basic Line gel 3 u 1, jako je dobar, drži bukvalno kod mojih klijenata do 6 nedelja i ja mislim da je to više nego korektno. Eto, to bi bilo sve od nas za ovaj video. Još jednom kažem, ako vam se ovaj video dopada, zviznite jedan lajkić i vidimo se u nekim od narednih videa sa novim idejama. I to je to, ako vas još nešto zanima, slobodno me pitajte, ja ću biti voljna i rado ću odgovoriti na svako vaše pitanje. Ljubimo vas i volimo vas, vaš salon Tattoo by Olem. Ćao!